Ovdje imam 2 kg jagoda i prvo što ću raditi, očistit ću ih od peteljki i listića. Peteljke i listiće od jagoda nemojte bacati, dobro ih operite i osušite. Od njih možete skuvati prelepi čaj, odličan je za dijabetičare, reguliše nivo šećera u krvi i pune su vitamina C. I očišćene jagode odnosim da ih dobro operem. I oprane i očišćene jagode stavljam u blender. I usitnit ću ih. I ovako samlevene jagode sipam u šerpu i tako ću odraditi sve jagode. I evo samlala sam jagode i sad će mi trebati sok od 2 limuna. Ovo je moment kada možete dodati šećer ako želite po ukusu, ja neću, dodat ću samo sok od limuna. Promešat ću i dodat ću 2 litre vode. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da prokuva. I evo sok je proključao, formirala se pena i polako je skidamo. I kad sam skinula penu, na nižoj temperaturi kuvam sok 20 minuta. Nakon 20 minuta kuvanja sok je gotov i sipat ću ga u flaše koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta, a poklopce koji imaju zaptimnu gumu 10 minuta u ključaloj vodi. I sok sipam u flaše. Napunila sam flašu i odmah zatvaramo sa poklopcem dok je vruće. I tako nastavljamo sve flaše da punimo. I ovako pripremljene flaše ostavite da se postepeno ohlade i zatim ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ovako pripremljen sok može trajati do godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, očistit ću kilogram krušaka i kilogram jabuka. I ovako očistite sve jabuke. U šerpu stavljam očišćene jabuke. I na isti način očistit ću i kruške. Očišćene kruške dodajem u šerpu sa jabukama i iseckat ću na tanke kolutiće pola kilograma šargarepe. U šerpu dodajem i seckanu šargarepu i u šerpu ću sipati 2,5 litre vode. Šerpu stavljam na šporet i kuvat ću dok voće i šargarepa ne omekšaju. Dok se voće kuva, tegle odnosim u rernu na 100 stepeni 30 minuta.
I treba će mi sok od 2 limuna. Voće je omekšalo iz šargarepa i prebacit ću ga u blender. Voda u kojoj se kuvalo voće nam treba, tako da je sačuvate. I sad ću izblendirati voće. I ovako izblendirano voće vraćam u šerpu i u tečnost gde se kuvalo. Sada je moment da dodate šećer po vašem ukusu. Ja neću dodati, dodat ću samo isceđen sok od 2 limuna. I promešat ću. Šerpu opet stavljamo na šporet i od momenta kada sok proključa kuvamo 20 minuta. Sok je kuvan i sipam ga u sterilisane tegle. I tako ćemo napuniti sve tegle. I vrh tegle obrisat ću sa limunovim sokom. Tegle ću zatvoriti poklopcima koje sam prethodno sterilisala 10 minuta u proključaloj vodi. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se postepeno ohlade, prekriću ih sa frotirom i kasnije ih nosim na hladno i tamno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Pripremila sam 2 kg pomoranđi i 2 limuna. I sada ćemo praviti sok od pomoranđe i limuna. Prvo ću oljuštiti pomoranđe. Ovako očistimo koru. I očistimo i beli deo. I ovako očišćenu pomoranđu iseći ću na manje komade. Očistit ćemo i ovaj središnji deo. I tako ćemo odraditi sve pomoranđe. I ovako očišćenu i isečenu pomoranđu prebacujem u šerpu. Na isti način očistit ću i 2 limuna. Ljuštimo koru, beli deo i semenke. I ovako očišćen i iseckan limun i njega dodajem u šerpu sa pomoranđama. U šerpu sipam 2 litre vode. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada proključa kuvaću 15 minuta. I evo sok se kuvao 15 minuta i pomoranđe i limun sipat ću u blender. Pa ću sve isblendirati. I ovako isblendiran sok odvojit ću od pulpe.
I evo, procedila sam i ostala je pulpa i tako ćemo odraditi sa svom količinom. I ovako proceđen sok, dodat ću litar vode. I sada je ovo moment, ako želite možete dodati šećer, ja neću dodavati. I šerpu sada vraćam na ringlu i od momenta kada sok proključa kuvaću 2 minuta. I evo, sok je kuvao 2 minuta i sipaću ga u sterilisane flaše. I flaše odmah zatvaramo dok je vruć sok. I tako punimo ostale flaše. I ovako pripremljen sok čuvajte na tamnom i hladnom mestu i može trajati godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, očistit ću 2 kg jabuka. Očistila sam jabuke, a zatim ću na tanje koluktove iseći pola kilograma šargarepe. Šargarepu sam isekla i stavljam je u šerpu. Dodajem i očišćene jabuke. U šerpu ću sipati 3 litre vode. Šerpu stavljam na šporet i kuvaću dok jabuka i šargarepa ne omekšaju. I ovako omekšalu jabuku i šargarepu sipaću u blender. I zatim ću sve izblendirati. I ovako sve izblendirano preručit ću u jednu šerpu. I ovako izblendiranu šargarepu i jabuku preručujem u veću šerpu. Dodat ću litar vode. Dodat ću i sok od jednog limuna. Sada možete dodati šećera po ukusu, ja neću dodavati šećer, dodat ću jednu kašiku stevije. Promešat ću. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada sok proključa kuvaću 20 minuta. Ovdje sam pripremila flaše koje su čiste i oprane. I nakon 20 minuta kuvanja sipam sok u flaše. Flaše ću zatvoriti sa poklopcem koji imaju zaptivnu gumu. I nastavljam tako da punim sok u ostale flaše. I ovako pripremljen sok ostavite da se postepeno ohladi, nakon toga nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ovako pripremljen sok može trajati duže od godinu dana. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!